Ova pesma je definitivno dokaz da kada imate dobar tekst i kvalitetnu melodiju, da možete da je kroz vekove onako arčite. Kad kažem vekove, nisam preterala, bit će ova pesma dugo, dugo godina. A kada pričamo o tome šta može da postane od nekoga, postoji pesma koja se zove Ti, meni, ja, tebi, Nenad Manojlović, ili kako mi volimo od Milošta da ga zovemo Neša. Dobro mi došao. Bolje te našao. Ja predviđam ovoj tvojoj pesmi, Ti, meni, ja, tebi, veliku, veliku budućnost, u smislu evergreen melodije jednom danu. Drago mi je što ti se sviđa. Poprvi... Šta kažu ove što stvarno znaju? Ja sam sad kao konzument muzike ovo izjavila. Jako ti interesantno pitanje. Znaš kako, nekom se nešto svidi, nekom se isto to ni slučajno ne svidi. Konzumenti, uglavnom, po onome što vidim na YouTube-u, uglavnom lepši pol, što mi je drago, priča u superlativu i stvarno je lepo. Lepi su komentari. Pa pazi, kako da ne bude lepo, kaže, pamti me po poljupcima mojim. Pa čoveč, ja pa nema, ja sam se nema odlučio, lepše izjave. Ja sam se odlučio za takvu pesmu, pošto danas ima jako puno pesama koje govore o uglavnom se baziraju na tome da se ne veruju u neke veze, u neke prave ljubavi. Možda to sad više, ljubavi. Možda to sad više nije tako popularno, ali ja i dalje verujem u tako te neke lepe stvari, u ljubav, u pravo, i pravo muško i žensko zajedničko neko emotivno osjećanje. I to je u meni. Tako da sam birao takvu pesmu. Hvala dragom Bogu, pa sam naišao na Peru Stokanovića koji zna jako lepo da napravi od takve teme lepu pesmu. Sviđa mi se što je, bez obzira što se ta ljubav možda i završila, uglavnom, ajde, pamti me po onom što je bilo lepo. Dobro, ima pozitivan kontekst u svakom slučaju. Upravo tako. Pozitivnu poruku. Nije, ljudi se nije površno. Sretnu, potraju, neki ne potraju, ali treba gajiti lepe uspomene. Treba pamtiti ono što je upravo tako. Samo ono što je lepo. Ono što je meni interesantno za tebe malo čas dok smo pričali u neformalnom razgovoru, rekao sam jednu stvar, da biti pevač nije samo lepo pevati. Nego naravno. Imati prosto žicu i za odnose s ljudima i za tu komunikaciju. Nisu to samo odnosi sa medijima. Naravno, naravno. Koje su tvoje iskustva? Ti pevaš 20 godina. Malo jače. Prvo, mi smo zaokružili. Dobro, dobro. Lepo ste zaokružili, super. Biti pevač, to je samo jedna kockica u puzzle svega toga. Treba da postoji, naravno, i harizma da bi čovjek bio prihvaćen. Ljudi koji se ne bave muzikom, koji nisu muzičari, koji nisu pevači, javne ličnosti koji se bave muzikom doživljavaju kao kompletnu ličnost koja ili zrači ili ne. Pored toga im se ili svidi kako peva ili svira, ili im se ne svidi. Ali u svakom slučaju, da bi jedan pevač bio pravi pevač i velika zvezda i poznata ličnost, prvo mora da bude prihvaćen kod publike, da zna da se dopadne običnim jednostavnim ljudima koji su sa one strane malih ekrana. I to je velika umetnost. Mnogo je pevača koji stvarno pevaju prelepo, od Boga talenat, ali mislim da samo taj talenat nije dovoljno. Čovjek mora da sazri u svakom smislu, kao ličnost, pogotovo kao javna ličnost, to i ti znaš. Vrlo dobro, jednostavno, da. Možeš ti da budeš i najlepši, da najbolje pevaš, ali da, recimo, ne budeš prihvaćen od publike. Tako da je, evo, pomenut ću mog tatu koga sam... Moj otac je talentovan od Boga, stvarno je u svoje vreme, kad je bio mlad i kad je imao volju za tim, išao je i pevao je, ali nikad nije mogao da se zamisli u ulozi jednog pevača. Da on, ne znam, ima karijeru u kafani. To je njemu jednostavno mesto gde on se prazni, gde se puni pozitivnom energijom, uzme, otpeva po nešto i dopeva dok se njemu peva i onda ode. A da bude profesionalan pevač, to nikad nije mogao da zamisli. Jednostavno nije tako psihološki građen i to je to. To si lepo rekao, nije tako psihološki građan. Sviđa mi se ova definicija. Idemo da poslušamo kako to treba da vas pamte po poljupcima vašem. Pesma Ti, meni, ja, tebi, Nenad Manojlović, onda nastavljamo razgovor. Ja imam dežurni osmeh kad god ti zatreba, malo topline da kišu s duša osuši. Možda se stari plamen opet zapali, ako ti iskreno prave ljubavi zafali. Ti meni, ja tebi, mnogo sreće doneli smo. Ti meni, ja tebi, ljubavi.
sam lutao. Ti si znala šta mislim i kad sam čutao. Sad svako snom ima svojim traži drugo ime. Sad su nam zajedničke jedino daljine. Ja sam znao da počnem, a ti da završiš. Sve što poželiš pogledom mi naručiš. Nekad smo jedno drugom bili vazduh i voda. Sada je pitanje života, reč sloboda. Ti meni, ja tebi, mnogo sreće doneli smo. Ti meni, ja tebi, ljubav jesmo ili nismo. Ti meni, ja tebi, da ne brojiš, da ne broji. Pamti me po poljubcima mojim. Ti meni, ja tebi, držali smo uvek stranu. Ti meni, ja tebi, zatražimo svemu manu. Ti meni, ja tebi, da ne brojiš, da ne broji. Pamti me po poljubcima mojim. Voleću te do postojim. Voleću te do postojim. I možda niste znali, ali za ovu pesmu postoji jedna zanimljiva priča kako svaka pesma nađe svog pevača. I možda vam zvuči neverovatno, ali ovo je pisano za duet. Da, pevaju dvoje, dve, dvojica, već kako se rasporedi, ali došla na kraju u tvoje ruke, Neša. Jeste. Hvala dragom Bogu. Kako je išao razvojni put tvoj do ove pesme? Verovatno da je bilo još ponuda. Mnogi učesnici Zvezda Granda, dok se takmiče, kažu da je jako teško. Mm-hmm. Jeste teško. Ali onda kad se završi, ali kreće. Ali tada, dok se takmičiš, pevaš pesme koje već neko otpeva, pa makar imaš neki model po tome kako to treba da se otpeva i onda se potrudiš, navežbaš i ono što ja nikad nisam uradio. I onda daš sve od sebe i jednostavno prođeš ili ne prođeš. Međutim, kada uđeš u super finale ili u finale i bude ti zagarantovano jedno od mesta u ovoj velikoj firmi, onda tek dolazi onaj deo kako se predstaviti narodu kao neko ko reprodukuje tuđe pesme, nego kao, eto, u mom slučaju Nenad Manojlović, koji treba nešto novo i nešto svoje stilski da pokaže, kao što je Luis, kao što je, ne znam, Sinan. Dobro, svi su oni posebni, jel tako? I onda sam ja, kad sam završio to takmičenje, bio na Novim mukama, a to je šta sad? Kod šta koga ćemo otići? Sad? Korak sledeći, šta korak kako? Najbitniji. I kod jednog kompozitora, drugog kompozitora, sve su to bile prelepe pesme, jako lepe. Jel se ti imao neku viziju kako ti želiš da se predstaviš publici? Pa to bi bio najveći dar od Boga kad bi mi pevači imali viziju kako treba da izgleda ta pesma i onda bi svi bili uspešni. Ja da sam evo pevač, ja bi sad tražila sebi, koliko god ja volim balade da slušam i uživam, ja bi tražila neku živu pesmu, da to na treći, četvrti takt, svi ustaju, svi igraju, atmosfera, ludilo. Da, postoje mnogi, na kraju krajeva svako misli na svoj način da je najbolje da napravi nešto, možda čak i neki kompromis između onoga što on voli i ono što se trenutno sluša. Ali ja sam drugačijih ubeđenja. Pričao sam baš i sa tim, nažalost, pokojnim Luisom i sa Milančetom i Radosavljevićem i sa još mnogim pevačima. I u jednom su se svi slagali, a to je da trebaš da snimiš nešto što voliš i što je kvalitetno. Bolje ne snimiti ništa nego nešto pesmu, što je kompromis i preterani kompromis gde se jednostavno ne nađeš kao pevač. Izađeš na binu i otpevaš pesmu kojoj ne veruješ čak ni ti. Kako da ti veruju onda oni ispred tebe? Tako da, to putovanje je trajalo jedno vreme. Ja sam zadnji izdao pesmu od moje generacije Zvezda Granda. I to sam imao sreće, pošto je, eto, Pera Stokanović imao jednu pesmu za koju mi je odmah rekao, ovo ti je ozbiljna pesma. Već je bila napravljena za dvoje jako dobrih pevača koji su Zvezdama Granda. Namerno ih neću reći ko su, ali vrhunski su pevači i veoma uspešni. Međutim, iz nekog razloga oni nisu hteli da snime taj duet. Dobro, po uvijek se to dešava. Znači, napišeš za jednog pevača, dođe drugi, kaže ova je pesma moja, pa ti sad gledaj šta ćeš. Ja sam već bio izgubio nadu da ću naći nešto što mi se stvarno sviđa. A išao sam onako baš bukvalno, eto, ako me potrefi... Da. Mora negde u duši da se nešto osjeti. Da negde u sebi vidim da ja to pevam, da ja vidim kako to treba da iznesem.
onda ću to i da uzmem. I eto, to se baš desilo kod Pere. Prvo mi je nagovestio, ovo ti kaže, jedna ozbiljna pesma, pustio mi je posle još dosta njih i na kraju sam još jedan put poslušao ovu pesmu i rekao da, to je to. Čuo sam je u svojoj glavi, negde između svojih ušiju, video sam je i znao sam da je to to. Bez obzira što nije za mene napravljena, ali kažu, jel nije kome... Rečeno, nego kome je suđeno. Suđeno, upravo. Kaže mi, kakav si ti kad se naljutiš i kad te neko iznervira, kako reaguješ? Budući da si sada javna ličnost, da se u tebi bore dva čoveka, onaj koji bi rekao šta misli i onaj koji zna kako nešto treba da izgleda. Upravo smo o tome pričali malo čas. Ima jedna stara poslovica, mislim da je indijanska poslovica, koju sam ja poslušao. Kaže, u čoveku se uvek bore dva vuka. Jedan je dobar, jedan je loš. I onda se postavlja pitanje koji vuk pobeđuje. Onaj koga hraniš. Onaj koga više hraniš, upravo tako. Ja se na to oslanjam, pogotovo u poslednje vreme, jer ovo je ne samo poslovno, nego i privatno jedan nov način života. Gde te čekaju i razni naslovi u novinama koji su možda istiniti, možda i nisu. I šta kako tad, recimo, si imao neka loša iskustva? Imao sam, naravno, da sam imao, zato što... Jer teško je iskontrolisati se. Kažu da je najveći uspeh da ne reaguš na prvu loptu. Pa to bi bio najveći dar od Boga čoveku kad bi mogao da zapauzira u momentu pa da se ishisteriše. Jel? I onda kad se malo spusti, onda da se odblokira, pa kao, okej. Ne znam, nekad se iz najbolje namere dese najgore stvari. Da, pudopakle. Ne mora da znači. Ali nekad se, recimo, iz nekih loših stvari dese i neke najlepše stvari. Tako da ja se vodim time, ko zna zašto je to dobro. Naravno, znam ja da planem. I ponekad imam... Šta si u horoskopu ti kad kažeš znaš da planeš? Pa ja sam u horoskopu lav, ali sam u podznaku neka škorpija. Dobro. Ali već neko vreme ja u sebi ne prepoznajem tog lava. Ne znam, valjda kažu posle 30. godine vlada poznak. Vidi, ne znam šta da ti kažem, tad je kombinacija ubitačna, kako se ti uopšte kontrolišaš. Da, ili grize ili bode, ne znam šta je, ali otrovno u svakom slučaju. Znam da planem. Znam često puta da odreagujem. Jedan je kralj, a škorpija voli da bude onako, znači da se bori do smrti, makar sebe uništila. Tako. Nije baš najidealnije, ali u svakom slučaju... Dobro, ali dobro za posao. To daje ljude koji su bitni, koji su važni. Pa, recimo, ali to mora sve da bude uravnoteženo i privatan život i sve to da bi bio smiren na bini. Ne mogu izaći nervozan i sad nešto, prenosim nervozu na druge ljude. Ti u stvari samo deluješ smireno. Ja sam sad shvatila kad si rekao svoju kombinaciju u astrološku. Zavisi od toga s kim priča, stvarno. Nekad kada je sagovornik stvarno smiren i ima... Kaže, ja imam karaktera, moje ponašanje zavisi od toga ko je preko puta mene. Upravo tako, naravno, dosta zavisi od toga. Tako da sad se uopšte ne osjećam, zato sam si raspričao, ovako sad se osjećam onako opušteno i dobro mi je, super mi je. Znači da te ne nerviramo? Pa naučim da se kontroliš. Samo kontrola, kako kažu u onom filmu, mi nismo izgledali samo. Hranim onog vuka, onog dobrog, ovog izgladnjujem i tako. Da, ovaj izgladnjeli ode sam, kapira nema ovde klope, jel? Pa da. Kaže mi neki budući planovi, pošto znam da planiraš spot da uradiš. Da, mislim da je ova pesma toliko kvalitetna da bi trebalo njome da se pozabavim. Maksimalno i da se to kruniše jednim lepim spotom, vizualizacijom. Imam neke ideje, mislim da će tu biti jedan glumac poznati. Meni je jedna ptičica šapnula da će biti jedan glumac. Da, voleo bih baš da to stvarno bude onako maksimalno ispoštovano i da ta pesma dobije sve što može da dobije, sva krila s moje strane i vetar u leđa i onda na narodu je na grandu da to plasira gde treba da se plasira, pa ćemo vidjeti. Pazi, pamti me po poljupcima mojim, ja sam tako prekrstila ovu pesmu, to će ti biti evergreen još sad kad smo o tome ovdje izdiskutovali na dugačku i na široku u Grand magazinu. Nađemo se mi za jedno 5 godina pa da možemo da neku opkladu napravimo sad. Neka bude iz tvojih usta u Božje uši, samo neka bude dobro. Biće sigurno. Hvala ti puno što sam mi bio današnji gost. Hvala te i jedna pesma koju ja jako volim, ne znam koja peva, ali znam sve. Zoran Kalezić. Zoran Kalezić, Stan mladosti, Stani. U svojim najboljim danima. Da te trošim na te nade. Hvala. Da, da. Hvala tebi. Prođoše bežana leca, ona si me preskočila. Sad u srcu ljubav smeta, a ti bi me napustila. Prođoše bežana leca, ona si me preskočila. Sad u srcu ljubav smeta, a ti bi me napustila. Mladosti, stani, stani,
da te trošim na te nane, stan mladosti, stani, stani, da te trošim na te nane. Tek dolaze moji dani, tek listaju moje grane. Stan mladosti, stani, stani. Nemoj da me iznemeriš, služit ću ti 100 godina. Šta je ono čim se meriš, o mladosti ti jedina. Nemoj da me iznemeriš, služit ću ti 100 godina. Stan mladosti, stani, stani, da te trošim na te nane. Stan mladosti, stani, stani, da te trošim na te nane. Tek dolaze moji dani, tek listaju moje grane. Stan mladosti, stani, stani.